Mislim da ne zna ni ko šta igra. Da su se zbunili. Mogu sad odande snimat, bolje će biti snimat. Ne znam, bolje ti jak sve pokrivaš. A? Ovako je ljepše. Pa ja, neće se biti ni koji ni šta. Ajde, vidi. A? Gdje mlad? Ne mogu. Prva posta. To je on. Vez. Sam vez. Oni trojica u napad. Nema veze šta. Da će ja tike zagušu. Ana Marija, ti neš dođi? Marija je obrana, a? Pa Boga mi je za obranu. A je, da. Mama, mama, gdje mama? Oni ti tamo slobodni, ovaj dodaj njima, jesi glup. Marija, pobudan si. Dođite nešto, da vidiš ovu. A ne više sam Grubo igra. Ja, baš ti lijepo. Ona se zove. Pa šta ima veze? Ona, znaš šta je sjepa? Brat. Vidite ovu. Marko zove ono tamo na nula stoji. To, golmane! Što ona ono bilo? Što ovo izbije? Marko Jan kad se povidio. Ti vidiš Mihajla? Ovo opet neće. A ja... Evo ga moj Luka! Dva! Vidi ga! Dva! Luka! Igraj mali ovi, jel ti to? Luka! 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 Ona tu! Na ovom pevu! Kuri. Marija, dodaj nekom. Vidi trojica, gledaj, vidi trojica, ne znam. To mrk vidi ovaj povuć. To ajmo dečki, ajmo, plavi! Ajde! Gledajte ovo, gledajte ovo! Gledajte ovo kako ja zilazim! Ja se bojim. Ja se ne bojim. Ne znam se dodavati. Hoću. Mama. A? Mali. Sredi baji. Miriam, baš. Čovjek se tamo dođe. Stigne. Nije naša je. Mama. Evo ga Mika! Evo ga! To mi znam. I Stefan si. Znam. Bak je. Miha! Branko, rekao sam ti da sjedam. Bram, gdje si? Vrati, Dobro me vratio. ali ovaj... Više ne ide. Ali gleda se pametio, ne trči više povući. A ja da maleki družili. Marko već pogola, kad je prije stigo bilo? Jedno, to je teško to trča po ulici. Mama vidi već pogola, bo se sad. Ja navijam.
sjedi. Kad si već prije. Aj malo brsko zrka. Ali to je nije ko Rusa, bog te ovi naši ništa. Daj Marko, ubaci se, niko te ne kaže ti mora biti A već. da. Mama, idemo nikad, srećemo je. Eto prije. Nije da ništa gura Marka u gole, vidiš? Vidiš što se gura? Ko ja. Ne vidim ovo nikako da opuca. Gol! Ko Marko? Marko da. Da! I to je glavom, bol. Bravo! Pa nema. Marko zabio glavu. Sigurno. 100% bude, i to da viš kakva je za šora. Plavi. Da. Plavi, pa. Ana, vići Ajde. plavi. Mali ovaj izvrt. Bravo! Kad volim. Izbog s rukom. Ajmo plavi! Vidi. Ani nema crven. Sredno. Veri, za gola. Imam snimit gol. To mu je prva službena prijateljska utakmica. I odmah glavom. Pa znam, on voli glavom kod se stalno vjetra. Ajmo plavi! Plavi! Ajmo plavi, brže malo! Molim. Aha, jesam, ne danas, prije 1 sat vremena možda. Daj, daće vam. Aha, može. Nego šta? Imam ja jedno G-Sky dobro i taman će biti to za nju. Stvarno odlično. Pa i, vidio sam jer meni boja ne znači ništa biti. To je 16 zrcava, jel? To je vam. Da. Pa to mi je važno da ona jaka, manje više mi znaš. Jer uređaj imam dobar, a imam 6 decibelnu antenu, to mi je malo. Ne, G-Sky i to je original, ma nešto, prva liga. Ja nisam uspoređivao sam nju s Alfom, znaš, baš na konekcijama na otvorenom, ma kako, za 10-15% bolja od Alfa. U što ja nisam vjerovao dok nisam probao, ma bolja. A naravno kako se uzima? 100 kuna od frajera iz Zagreba. Jebote, pa to ne može 100 kuna kupiti ništa jel. Ua! Sa Alfom mom je 1000 mW. Pa imaš ovo 1000, imaš 1500, imaš ono od 2, ali ta od 2 ti je za mrež, tako da u igri si samo 1000 i 1500, znaš. Ma kakvi, pa ima, zavisi ako staviš ti svoj modem u N, ako imaš modem recimo od svog interneta u N mod jebi ga, onda možeš, znaš, onda imaš najjaču brzinu, 300 megabita. Ali to ti slabo ko koristi. G mreža, to ti je zakon, mislim kod nas vremena. Do. Ajde Marko, malo! Da. Pa vidio sam da. Ma da, pa. Som džis. Ma kako nije, to je Reltek 81-87, najjači.
To nema bez toga ništa, ni backtracka, nula boda. Sve na njemu počio, ne. To je taj chipset. Iz otoka, da. Kod Vinkovac. Je. Begonja. Ajmo, plavi! Evo gledaj. Evo vidi. Onda znaš malo lepo. Ja baš to. S Petrom, ovom Šarićkom bivši. Rastali su se, da, onaj Mašlovska, recimo. Išli zajedno u osnovnu školu, ja i ona. Sad je ona na moru negdje za nekog doktora, navodno. Da, to je to. Je, znam ovaj kajem. Znači, on je u stvari iz Prilake bio, ali došao u Otok kad se uženio. Znam. A Otok je sad malo veće mjesto, nije više ko prije Selekao. Bio je prije. Onda znaš ovaj teritorij dobro. Uglavnom kam ti, evo, to sam služio da mi je antena preslaba i onda u pizdu materu, možda ko idem nabaviti i gledam malo ništa da vidim. 16 decibela, to će biti dovoljno. Ne treba mi 20, jer ti 20 kad opet dobije 16. To je samo ljaža. 16 možeš dobiti najviše na taj. A i ne treba ti više, šta ti, ako ne uvatiš u 800 metara ništa, onda nemoj se ni baviti. Tako da to će biti super, slobodno ti pošalji, kad god stigne ja ću. Da. Može, nema problema. Dogovor. Je, stavio si dobro. Ne, meni štima kam ti cijena i sve. Slobodno ti pošalji, ako stigneš danas, ako ne sutra. Eto, super, svaka ti čast. Odlično. Onda čujemo se, prijatelji. Hoću ga vidjeti, nema problema. Hajde, god. Ma nije ovo. 2. To je poluvrijeme. Pa izgleda. Marko je crko. Bravo, Maki! Hoću mi još igre, da. Siđe nam dobro. Branko, dođi ovamo, Branko. Branko, dođi ovamo. Bravo, plavi. Nećeš izgledati. Dođi. Ne čuješ. Steni se gore. Marko. Znači, te ne čekaj, ja ću s tobom. Toni, kad ti braniš, Toni? Ja nešto drugo. Aha, odlično. A vidi Stjepan. Ja sam stavio 12,5 minuta je. 12,5 minuta je prošlo. Ja sad opet uključim dalje da nastavim. Dođi vamo gore, ajde. Odi gore, Ana. Oni
Ana, odmah dođi gore. Ajde. A? Da. Slatki malo. Vuko je Idemo doma, idemo doma. Ajde mrči! Ajmo Marko! Ana, nemoj da se mičeš odakle. Dođi ovamo gore. Da ti siđem ja dolje, Ana. Čuj s trenera. Sunce ti tvoje. Kako te tak Marko. Plati se mi svi. Mali si, vidi kakvi si ovi zeleni, mali, brčki. Krekman, vidi daleko. Ajmo Mario! Uzmi mu! Ovaj ti zabim njih 16. Nije jadni, još ne zna ni hvatat lopte, dobro. Da. Isuse, ko crvi. Idemo doma, idemo Luka. Hajde, evo stao, gledaj. Stao tu ko... Mam, nabij Marku, Mario, jebote, jara. Bra. Ajmo Mrki!